Dame i gospodo, počinje novi ritam grada. Vaš domaćin, Branko Petrović. Ko ne čini ništa za druge, ne čini ni za sebe, rekao je Gete. Poštovani gledaoci, dobrodošli na naše 190. druženje. U ovoj emisiji pričamo o turizmu, gostiteljstvu, venčanicama i muzici. San je želja koju je naše srce zaželelo, rekao je Walt Disney. Vreme je za novi ritam, dobrodošli. Najlepši dan za svaku mladu. Najbolja vina. Specijalizovani magazin. Talentovani klavijaturista i gitarista. Gledate Ritam grada. EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tattoo, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko iscrtavanje obrova, trajna šminka Kapaka Yusana, relaks masaža. Salon lepote Mimi. Salon lepote Mimi. Gledate Ritam grada, radio televizije Stara Pazova. Poštovani gledalci, vreme je slavlja, pred nama su božićni i novogodišnji praznici, ali i vreme da se ženite ili udajete. U ovoj emisiji pričamo upravo o ovim lepim događajima i stvarima, pre svega sa nam Tijana Stojanović, vlasnica, venčanica. Tijana, dobro mi došli. Bolje te našla, Bane. U Ugljinovcima možemo da kupimo ovako nešto, iznajmimo, ali možemo i da sašijemo, odnosno mlade. Tako je. Buduće. Tako je, buduće mlade. Već sada kreću da traže sebi nešto ovako. A kod nas mogu da nađu preko 100 modela venčanica. Ako baš ne nađu nešto za sebe, mogu da budu kreativne, a mi ćemo to sprovedemo u delo i da sašijemo nešto što su one zamislile. Evo da kažemo da je model Snežana Vujić, tako je. Prijateljica, pozdravljamo Peđu, pozdravljamo Peđinog brata, jedna muzička, da, talentovana porodica. Za sada u Ugrinovcima se planira lokal i tako u centru Ugrinovaca. Tako je, trenutno u lokalima Galije na centru Ugrinovaca. Imamo planu u Banovcima također, na Kablaru i u Beogradu također isto ovaj salon venčanica. Uz to, ovo je ujedno i agencija za organizaciju venčanja. A to je interesantno sve, da. Znači kada dođemo u tvoj salon, kompletno. Usluga kompletna. Znači, od restorana, muzike. Na restoran i muzika više na preporuku, to možemo da preporučimo neke za koje smo 100% sigurni da mogu da ispuštuju ono što vi, odnosno ono što žele naši mladenci. Ali što se tiče svega ostaloga, bar za naše mlade, za mladoženje još uvijek nemamo odela i ono što im je potrebno. To nije dobro, Tijena, to bi trebala da imaš sve kompletno. Naći ćemo neku mušku osobu koja će to da radi, ali za sada, bukvalno sve što zamislite, ne morate više da idete na 10 mjesta, počeši od venčanice, što prvo, naravno, svaka dama prvo to gleda jer je bitno da izgleda lepo, šminke, preko sređivanja noktiju, frizure. Ujedno će to dobijati kao gratis u svaku iznajmljenu venčanicu. Svaka mlada će dobiti profesionalnu šminku, nadogradnju noktiju i frizuru. Stvarno od profesionalaca gledali smo da budu najbolji profesionalci što se toga tiče da... Evo upravo gledamo venčanicu, da nam kažeš malo, ovo je nešto zaista jako je lepa, čipka. Da nam kažeš od kog je materijala i pretpostavljam da nije ni malo jeftina. Pa ova venčanica, ne, ova nije jeftina. Ovo je jedna od, ajde da kažem, skupih, jako skupa čipka. Uglavnom je čipka, kad vidite ovaj čipku na venčanicama, te venčanice su ujedno i, ajde da kažem, najskuplje. Ali ovo je til i čipka. Ne, ima puno slojeva na njoj, dosta je bogata, ali udobna, ja mislim, potvrdit će nam Sneža. I ona je birala ovu venčanicu baš danas da je obuče, zato što je se
najviše svidela i rekla je kad bi se udavala ponovo u njoj bi se udala. Tako da sam ispunila želju. Jel postoji neki trend kada su venčanice u pitanju? Šta to mlade najviše vole? Kažu, da li je to nešto jednostavno ili ovako malo? Kažu da postoji trend, odnosno kažu ove godine je moda takva ili onakva, međutim, eto ja iz iskustva nekog drugog gledam često mlade, bar dve nedeljno vidim, nema pravila. Stvarno, svaka mlada sebe zamisli u nekoj venčanici, ali kad dođe da proba, ona vidi ili da joj stoji ili da ne stoji to što je ona baš zamislila. Prosto svaka mora da kaže, kad je obuče, kaže to je ta. Prosto to je ta venčanica, lepo se osjeća u njoj i nije za svaku građu svaka venčanica. Tako da, kažu ove godine da su te neke sirene, ove princeze, tako zovemo ove modele, ili balska haljina, ali devojke vole i uske haljine, sve zavisi kako su one građane. Venčanica treba da istakne ono najlepše na vama. Vaše telo, vašu lepotu, ne treba ništa da mijenja i to je to. Koliko se puta oblače, koliko puta isprobavaju, ova mi se sviđa, pa i ova mi se sviđa, pa jedno 10 puta tako. Ja mislim da bih jesu neodlučne. Da. Uglavnom, pitaju me muškarci, dobro bre, ali ti treba toliko venčanica, za ne mogu od 30 modela da nađu jednu. Ja kažem, verujte, ja prva ne bih mogla da nađem. I tako i nastala moja ideja u stvari, pošto sam ja tako zamišljala, nisam udata, ali sam zamišljala, bože, kako bih ja to venčanicu, jer mnogo gledam venčanice svaki vikend na svadbama kada pevam. Ja i obratim pažnju, naravno, kao i svako žensko. I kažem, kako bi to venčanica bila baš za mene? Ja sam rekla, ja moram da imam posebno, jel tako? I tako je nastala neka želja za tim salonom i da se time bavim. I dugo ja to već želim, sad se prilika pružila i eto, ostvarujem san. Koliko smo rekli modela, koliko ima venčanica? Preko 100 modela u salonu treba. I kako će se onda one odlučiti? Pa, jel uzimaju i po dve ili samo jedna? Pa? Imaćemo i haljine. Ujedno tako je, da, uske haljine, uglavnom su uske haljine, posle to kaže za tortu se presvuku, kad je torta, onda one presvuku ovaj se u haljinu i da, biraju po dve venčanice ili kratku i dugu venčanicu, ima i toga. Ima različitih setova kad dobijete venčanicu koja samo skinete taj dugački deo i ostane uska haljina i kratka, tako da odlučuju se za to, u posljednje vrijeme mnogo. Za sada smo rekli u Grinovci, centar u Grinovce, ili tako, ali uskoro možemo da očekujemo i Banovce i Beograd. I u Beogradu, tako je, da. Obzirom da je sada zima, to ne menja nešto, ne, ovako kao da je i leto obučena, ili tako, venčanica, ali je li ima neka i sa rukavima? Postoje delovi. Delovi bundica ili jeste, nešto. Tako to je kada je mlada napolju na venčanju, uvek može da doda neki bolero, postoje venčanice na dugi rukav, na kratak rukav, znači postoje razne opcije. Svaka venčanica na neki način može da se promeni. Znači može se dodaju neki rukavi, tako neki sako, bundica, bolero, šta god poželi mlada. Znači da nema nešto od nakita, jel se to praktikuje nešto oko vrata, minđuše, ovaj deo vela, je li tako? Nije, ne, to je tijarica, to je krunica koja je mlada, uglavnom zavisi naravno uz frizuru to slože, ima krunica, i sad neke mlade vole nakit, neke ne. Uglavnom gledaju da bude nešto diskretno, pošto je venčanica ipak ta koja treba bude u prvom planu. Nagradit ćemo naše gledateljke. Jedno, dve, ili tako? Ti si imali odela mnogo vouchera, ali koliko možemo? Pet vouchera. Znači šta možemo? Neka nam se jave, jer možemo da kažemo i telefon. Naravno. 065-551-5610 ili jednostavno da posete tvoju Facebook stranicu Tijana Venčanice. Ili sajt. Ili sajt, ili tako. I šta će dobiti na poklon? Pa po dogovoru? Po dogovoru, neku od usluga koje salon pruža. Samo da napomenem, već smo rekli, svaku iznemljenu venčanicu će svaka mlada, bez obzira da li je došla sa voucherom ili ne, dobiti gratis profesionalno šminkanje na dan svog venčanja, frizuru i izlivanje na dogradnju noktiju. To je ono što inače one uzimaju, odnosno rade venčanje, sad će to će dobiti gratis. A uz ovaj voucher će dobiti nešto od usluga, recimo Biedermeier, koji također isto menjaju Biedermeiere, po dva Biedermeiera imaju, torta mladenačka, imamo usluge snimanja ili fotografisanja van venčanja, znači neki mali film, video, isto tako i za fotografije, tako da raznih usluga ima, dekoracije,
Sve što zamislite da dam, za dan vaše vjenčanje što vam potrebno može da se nađe, sa ovim vaučerom će dobiti ili popust ili gratis, sve po dogovoru, naravno šta koje mladi treba. Jel samo belo u trendu, jel postoji vjenčanice sa nekom drugom bojom? Postoje razne. Uglavnom su bele i bež. Većinom bele. Dešava se bež, uglavnom da mlade koji imaju tamni ten, njima lepo stoji ta bež boja. Mada ima i vjenčanice koje su crvene, bordo, ili možda neki detalj na sebi imaju u boji, crni čak. Ja lično ih ne volim, ja sam za to da bude ipak belo. Jednom se oblači belo, jer tako ne često, ali sve po želji. Stvar ukusa. Tako je. Tijana, hvala lepo što si bila moja gošća. Prijatelji naše emisije te pozdravljaju. Hvala. Gledateljkama, budućim mladama, savete da dođu do Ugrinovaca, a nadamo se uskoro i do Beograda i Banovaca i da izaberu ovako nešto tako za je. Sebe. Jednom se udaje, pa... Nadamo se jednom, jel tako? Nadamo se jednom. Ali može tri vjenčanice da se uzme za to jedno vjenčanje. Tako da, eto. Slavno. Hvala lepo tebi, hvala lepo Snežani. Hvala tebi. Prijetno. Hvala. U ritmu Pazove ovoga dana ja ću biti domaćin, a moj gost, dobro poznati, voditelj iste emisije, do skora, Ranko Petrović. Ovaj čovek ovde je započeo karijeru zajedno s ovim čovekom ovde i sad kad vidite njegove skromne kile, on vežba na biciklu i vozi bicikl po Pazovi. Pozdravljam vas, vaša Suzana Mančić, a ovo je vaša omiljena emisija U ritmu Pazove. Danas je sa nama u gostima jedan veoma interesantan mlad čovek, talentovan, odličan voditelj, moj kolega Branko. Kako možeš da me prekineš? A ti si fantastičan voditelj, sad ću ti kažem, svaka ti čast, ti si me pustio da govorim, ja moje goste u emisiji ne puštam i onda mi se dogodi da mi kažu, izvinite, mogu nešto da kažem. Blagodatne padine Fruške gore, dom su naših vinograda i vina koje nastaju uz pomoć najboljih stručnjaka i najnovije tehnologije. Da, to su vina moje i vaše gošće, vinarija Deurić i Gordana Čučković, moja gošća. Dobro mi došli. Dobro večer, Bane. Jeste dobro? Hvala na pitanju. Mi sa naše sunčane Fruške, malo smo se zatekli u ovoj magli, ali je šalu na stranu, jedna od naših prijateljica koja dolazi kod nas svaki put kaže, neverovatno, kod vas uvek sije sunce. Sad, šta je razlog, da li je uvek tako, neka ostane malo tajna naša. Poziv gledalcima da dođu do Remete i do vaše vinarije i da uživaju zajedno sa vama. Apsolutno, apsolutno. Mi naše, tako da kažem, mesto u stvari na kome postojimo zovemo Zeleno ostrvo. Fruška gora sama po sebi je zelena, mi smo na samim obroncima Fruške gore, Mala Remeta u pitanju. Treba ciljano da se dođe kod nas, što bi se reklo, sa razlogom, a razlog je taj što smo mi tamo. Čevinarija Deurić u sklopu Atos Fruktuma postoji već, tako da kažem, 4 godine. Pravimo ova lepa vina iz naših vinograda. Naše vino, volimo da kažemo, nastaje u našim vinogradima. Imamo 14 hektara pod zasadom. Prošle godine su izašla ova dva talasa, crveni i beli. Zašto talasi? Mnogi nas pitaju. Svako ima neku svoju priču, jel? Naši talasi su neka naša lepa priča. Volimo da se vraćamo u vreme kada smo mi bili Panonsko more. Pa smo zato i danas Zeleno ostrvo i otud i ovi talasi, jedan Chardonnay i jedan Pinot Noir. Crvena i... Crveni talas je i Pinot Noir, jeste, a beli je Chardonnay. To je ono što smo prošle godine napravili. Pravili smo još i rajinski rizling i traminac. Kad je traminac u pitanju, imate tu vi verovatno jednu interesantnu priču za nas, odnosno pitanje koje želite da nam postavite, pa ćemo to ostaviti za malo kasnije. Gde se to sve pojavljuje, taj naš traminac koji smo popili, ali evo sljedeće godine, evo njega opet. Mnogi jastrate zvezde volimo se druže sa vama, pa je tako i Zdravko Čović, naša velika zvezda pop muzike, odnosno Zdravko peo sve, mislim, da, pop muziku i narodnjake lepo peva, pa je on malo došao do vas. Pa sa Zdravkom se lepo družimo, tako da kažem. Zdravko je u svom posljednjem spotu, zar se nismo shvatili, on je divan spot na Santoriniju, točio naše vino, tamo su se naše jabuke sa našeg imanja kotrljale po onim santorinijevskim stepenicama, a inače dođe da voli da dođe i privatno i tako je.
napravili smo jednu lepu saradnju, lepo druženje. Da, pomenuli ste jabuke, i to postoji, ali i grožđe. Da, s obzirom da danas pričamo o vinu, mi na našem imanju imamo i jabuke, i 100 hektara jabuke, to je neka prva priča, iz te priče su se kasnije rodile i ove druge, pre svega vino, koje onako gajimo, 4 crvene, 4 bele sorte, i tako bit će jedna izuzetno lepa ponuda vina već sledeće godine, mnogo šira od ove koje danas imamo, ali ovim našim talasima danas je mesto na našoj Fruškoj gori, u našem restoranu. I tamo organizujemo lepe priče, lepa druženja, dolaze nam gosti, obilazimo naše imanje, vozimo se našim agroturističkim prevozom. Jednim malim vozićem. Jeste, to je traktor sa prikolicama i verujte, ovako što se raduju deca, ali odrasli se mnogo više raduju nego deca tom traktoru. Tako da napravimo jedan obilazak kroz voćnjak vinograde, družimo se sa našim pudarom, napravimo jednu pauzu, pudar nam tamo spremi malu užinu, malo sa njim pregovaramo da nas pusti u svoj vinograd. Pretpostavljam da, pošto smo u Sremu, Sremci znaju ko su pudari, pudari su čuvari vinograda. Tako da posle tog druženja onda se vratimo, obiđemo našu vinariju. Jedna vrlo savremena, moderna, opremljena vinarija. Kapacitete do nekih 150.000 boca vina. Polako kapacitet popunjavamo, pošto smo mladi, mladi su vinogradi. Prve berbe Pinoje Chardonnaya bile su prošle godine, ove godine smo brali još i Sauvignon i Merlot, tako imamo Rajnski Riesling, Traminac, ovako jedna lepa, bogata ponuda. Gde možemo da kupimo vaše vina? Naša vina možete da kupite u raznim vinotekama Beograda, Novog Sada, po restoranima isto tako. Beograd, Novi Sad, Zrenjanin, Sombor. Ima nas, sad smo već prilično lepo prisutni. Možemo da posetimo i vašu Facebook stranicu. Facebook stranicu, Vinarije Deurić, naš sajt, tako da Twitter. Vrlo smo aktivni, lepo se družimo, imamo već jedan lep broj naših pratilaca i naših gostiju. Pravimo i na našem zelenom ostrvu događanja, družimo se, pijemo vina, uživamo muzici. Interesantan je taj agroturizam i ta vaša vinska kuća. Da. Jel postoje neke određene vremenske periode kažemo da, kada možemo da vas podsjetimo ili da pozovemo 468-580 i kažemo mi bi došli. Možemo, naravno. Najbolje je javiti se, pošto može da se desi da već imamo možda nešto rezervisano. Najave u svakom slučaju najbolji način da se prijavite i da onda organizujemo baš specijalno za vas, odnosno za posetioce koji žele da dođu. Ukoliko žele neku degustaciju, znači da samo probaju vina, ukoliko žele i da uparimo hranu i vino i sve to zajedno dogovaramo šta ko želi, mi ćemo da ispunimo te želje. Spremaju možda neke nove sorte vina, jesu o tome razmišlja? Da, to je upravo ono što sam rekla. Znači ove godine su bile dve, sljedeće godine će biti još 4, odnosno 5 etiketa. Imaćemo još 2 bela vina, 2 crvena vina, 1 rozé, sprema se penušavo vino. A o svemu tome ćemo sljedeće godine, kad bude bio moment da ih promovišemo, da ćemo se bar ne čuti, pa ćemo vam javiti da svakako, dođete. Svakako, hoćemo, hvala. Da li se za vaše vino čuje van granica naše zemlje, da li se trudite malo da se priča proširi? Znate kako, ovo je početak naše priče i ja mislim da će se tek čuti za naše etikete i za naša vina. Ove godine smo prisutni na našem tržištu, a naredne godine naravno da planiramo i da idemo dalje. Gledaocima saveta dođu do Male Remete ili da pozovu 468-580 da dođu i uvere se u sve ovo što smo mi pričali. Ja se nadam ne samo da se uvere, nego verovatno će to biti. Mnogi ljudi kada dođu kažu da nisu očekivali. Nisu očekivali da vide to što su vidjeli. Sad ja previše ne pričam u superlativu o nama. Ja pozivam naravno i vaše gledaoce da dođu i da se zaista uvere šta je to što mi tamo radimo i kako to izgleda. Hvala lepo što ste bili moja gošća. Prijatelji naše emisije vas pozdravljaju. Pa iznenadili ste me, ali da ne bi bilo samo tako da izvolite i ovo je za vas od nas. Hvala lepo i sve najbolje. Hvala na pozivu i svako dobro i vam. To je gotova ta šminka, mislim, stvarno, šta mi se dešava sa šeširom, pa već moramo da počnemo, a pašće mi šešir, u stvari, znate šta, opustite se i gledajte U ritmu Pazove. Poštovani gledalci, pred vama je
13. izdanje časopisa specijalizovan magazina za turizam i ugostiteljstvo. Moj vaš gost, urednik i vlasnik Petar Kušurović. Petar, dobro mi došli. Bolje te našli. Zanimljiva je ovaj 13. broj, a još zanimljiviji je reč urednika. To je neki Zoro, šta je to? Zoro? Da, Zoro, ja u ulozi Zoroa ili Zoro u ulozi mene, sve je. Ali pošto je to 13. broj, a ja sa tim uvodnim rečima inače igram, onda je eto tako to sve nekako leglo zajedno. Šta nas se očekuje u 13. broju? Da, pošto je u pitanju novogodišnji broj, mi smo inače dvomesečnik, to jest izlazi svaki od ovih brojeva izlazi jednom u dva meseca ili šest brojeva godišnje. Ovaj broj će pokriti ove praznike o kojima si ti već govorio, znači decembar i januar, gde imamo baš od slava do nove godine, Božića, srpske nove godine, maltene, do 15. januara Srbija je negde u ludilu, u slavlju. Tako da eto, posvećen je svim tim nekim stvarima i naravno vezan je i za neki zimski odmor koji nam predstoji. Pa smo eto malo istraživali šta, koje su mogućnosti, gde. U principu mi inače tako postavljamo stvari da časopis traga za nekim stvarima koje nisu baš uobičajene. Dobro, tema broja kuda na zimski odmor. Pa to, da. To je i gde ćemo? Je li klasika Kopaonik, Zlatibor? Pa to sam hteo da kažem, mi smo baš probali da ponudimo nešto drugo. Znači u pitanju su i neke... Druge destinacije. Tako je, druge inostrane destinacije. Inostrane, pa i neke... Koliko će nas to koštati? Pa, u principu, ljudi i nemaju prave informacije. Često vi imate neke destinacije u Francuskoj koje su, recimo, povoljnije nego Kopaonik, a imate neverovatne uslove. Tako da, samo ja preporučujem ljudima koji se interesuju za zimski odmor da dobro razmisle, da provere, da se konsultuju internet i da čitaju tu magazin, da će vidjeti da postoje razne opcije. Dobro, tu možemo saznati nešto i o jelovniku i o rakiji, pretpostavljam našoj ili... Jeste, naša rakija. U okviru ovog broja smo napravili neki mali specijal koji je posvećen rakiji. Pričali o zakonu novom koji je donesen skoro i usvojen u Skupštini, zakon koji je posvećen žestokim alkoholu. Hoće li taj zakon dobro doći našim... Pa dobro će doći... Svim onima koji prave rakiju. Da, dobro će doći posebno manjim proizvođačima rakije, jer su oni do sad prethodnim zakonom imali dosta problema vezano za proizvodnju. Maltene nisu mogli ni da se bave proizvodnjom rakije, to je bilo zabranjeno. Morali su da se registruju i da plaćaju određene dažbine, a pošto je to skup sport, mnogi od njih su i odustali od proizvodnje. Ovaj novi zakon reguliše to uglavnom, a i trebalo bi da usklađuje mnoge od tih nekih odredaba vezanih za plasman u Evropsku uniju, tako da bi trebalo da donese neki boljitak i proizvođačima, a i potrošačima, to jest konzumentima. Ako ne znamo gde ćemo malo do Saigona? A da, to je naša rubrika Svetski putnik i to je nešto potpuno, znači to su destinacije koje nisu uobičajene. Naša saradnica Aleksandra Petrovski je pisala o svom putovanju u Saigon, Vijetnam, tako da... Nekako je ovaj mjesec slavlja, pa i o tome pišete, beogradska. Da. Da, to je naša saradnja sa turističkom organizacijom Beograda, koja eto, predstavlja Beograd i ako ne idete nigde za Novu godinu, ako ostajete u Beogradu, šta može da vas privuče. Časopis nije u slobodnoj prodaji. Da, pa... Nego možemo samo poručiti. Tako je. Tu magazin ima tu vrstu besplatne distribucije, znači mi delimo časopise u horeka sektor, hoteli, restorani, kafići i na određene adrese, a naravno ljudi koji hoće da imaju svoj primerak i da budu sigurni da će ga dobiti, mogu da se pretplate na magazin, pa preporučujem da odu na naš sajt tumagazin.rs gde će dobiti pravovremene informacije. Koliko je teško opstati? Pa kao i svaki preduzetnički posao u Srbiji ima puno krivina i puno loših stvari koje vas čekaju iza ugla, ali naravno uz veliki rad, eto, mislim da se sve, do svega može doći kako treba. Ovo je dvobroj za ovu godinu ili nas ovo očekuje i... Mislim, kad očekujemo novi broj 40? Da, novi broj ćemo pripremati za sajam turizma u Beogradu koji će biti
19. februara. Tako da to je otprilike broj 14 projektovan za taj datum. Sve one koje zanima turizam i ugostiteljstvo i ne samo to, mogu da pročitaju u vašem najnovijem, tačnije 13. broju. Tako je, to je 13. A Zoro će im tu... Zoro će ih dočekati za početak. Petre, hvala što ste bili moji gosti. Hvala. Želim vam puno uspeha, drago mi da ste se opet videli. Takođe, meni posle skoro 2 godine. I dođite mi opet. Hvala lepo. Gledajte emisiju U ritmu Pazove. Ja sam Slavica Đukić-Dejanović. Crna bela polja, živa u noge pomeće, svaki korak meri se. Mislio sam da si bolja, čak i od one najbolje. A to za cveti mi se i slepo verovanje u tvoju reč, koja ne vredi ni boba. A zar si mi ti zapaka, samo generalna proba. Život nije fer, jer učini da poveruješ da sve je moguće, a nije. Lepotica i zver, nemoguća misija, baš kao ti ja, crna dama i beli lauze. Ti puti poklanjam suze i smjeh u istom danu i čujem mnogo jasnije šta govoriš, sve si u pravu. Ko rijeku ljubav nosi me, kuda i kome važno nije. Odavno sve to plaši me, ali prija. O, zar se nismo shvatili, sa mnom su samo suze trajne. I već smo skupo platili moju slobodu i moje tajne. Baš se nismo shvatili, život sa drugim bolje biraj. Što vidim to i poželim, dok nije moje, ja nema mira. Uživali smo, poštovani gledalci, u lepim pesmama, tako će biti i u narednim minutima. Milan Balinović, moj vaš gost, dobro mi došao. Bolje vas našao. Koliko se nismo vidjeli, jedno, godinu i po dana, dve? Ima godinu dana, Branko moj, ima. Razlog tvog dolaska je naravno da se ponovo družimo, ali i tvoja nova pesma. Da, stara pisma. Stara pisma. Odsvirao sam je ovde uživo. Napisao si muziku i tekst, nešto kasnije ćemo čuti, doduše gledalci mogu da čuju u pozadini naše priče. Kako to izvuči, odlučio si se da imaš jednu. Da. Posle dužeg vremena malo i svoju pesmu. Posle dužeg vremena svoju pesmu sam snimio. Uradio si muziku i uradio tekst. Uradio sam tekst i muziku. I aranžman? Aranžman Adnan Hadžikadunić, on je iz grupe Bote i Dijamanti, gitarista. I tako smo došli na ideju da uradim svoju pesmu, jer sam pevao demo snimak za Šabana Šaolića, pa su oni meni za uzvrat rekli možeš da snimiš pesmu kod nas. Tako da. Gledalci, ako si gledalcima poznat, svirao si na Terazijama, da. Ako su prolazili put Terazija, mogli su da te vide. Terazija, uglavnom Terazija od 7-8 ujutru do 2 popodne. Tako da, i ovi koji idu na posao i ovi koji se vraća. Tako da. Neću da te pitam, ali znam da je teško po ceo dan pevati. Zaradi li se uopšte nešto? Pa, barem imam za svoje potrebe. Završio sam svoju školu, saobraćajno-tehničku.
i imam za svoje potrebe. Nakon toga što si pevao na ulici, ti si i školu i tako si se i školovao? Pa, bukvalno, bukvalno. Tako da sam zavisim od sebe, kako bih rekao. Ne tražim od nikog. Kako si mi rekao, kuvali su ti kafu i... Da, gradska čistoća, ovim putem pozdravljam sve ljude iz gradske čistoće koji su zaposleni tamo. Oni mi stolicu čovječe daju, preko puta N-Sport, čini mi se da N-Sport, oni mi kuju kafu. Znači, kao u hotelu Moskva tu. Mislim, ono... Jesi skoro svirao, je hladno? Jeste, hladno je, veoma hladno. Znači, za ruke, pogotovo najviše ruke, ali uvijek sam dobro obučen. I kako gledaš, cijel dan si na... Pa nije baš cijel dan, ali jedno 4-5 sati, najmanje 4-5 sati. Zato što to volim da radim, a eto, i zaradim to. Tako da, radim ono što volim. Bukvalno. Svaki dan si? Pa ne baš svaki dan, znači svaki drugi, treći dan. Tako da, ne zavisim opet, kažem, od nikoga. Nije od koga, nije sam svoje potrebe rešao. Dobro, sviraš gitaru, ali sviraš i klavijature? Klavijaturu po klubovima spavimo u Beogradu. I po kućnim varijantama radim privatno se s klavijaturom. Ako smo slučajno u Gornjem Milanovcu, 31. moći ćemo da te slušamo, da. Gledamo. I reprizu, naravno. I Božić, i Srpsku novu godinu. Gornji Milanovac, Esko Bar, pozdravljam gazdu Peđu. I sve drage ljude u Milanovcu koji su mi pružili toliko poštovanja da nisam mogao da verujem da toliko baš poštovanja sam dobio u takvom malom gradu. Tako. Interesantna je tvoja priča, eto, nisi odlutao na neku drugu stranu nego si uzeo gitaru, da. I izašao na ulicu, da. I počeo da pevaš. Mada moji roditelji i celokupna familija su me terali prvo za ne idem, to nije dobro za mene, ali sam tako i sagradio svoje ime i prezime, Milan Blinjać. Kada ukucate onda na YouTube, onda vidite koliko imam pregleda tih i lajkova i čak i dislajkova, valjda od sujetnih ljudi i čisto da, da znaš, kao od Peđa Medenica, čisto da znaš, to je to. A zašto su te roditelji? Pa zato što kritikujem zašto se ne zaposliš, ne ide, pa onda sviraj uveče, ne ide. Ali ja sam se baš odlučio da se bavim profesionalno tim poslom. Jer danas kad vidim ko se peva na televiziji, sve mi jasno, zato sam malo mi to zabolelo, pa sam počeo da sviram na ulici. Da dokažem neko svoje iskustvo, a sam ovog sam. Malo mi je burazer od tetke pokazio Nikica. Tako da, ne stidim se to da radi. Sem stare pesme, ali ćemo možda još neku da očekujemo, evo, planiraš ili to za stara sad? Stara pisma, da? Svi misle ono kad je stara pisma, kao. Misle da je Hrvatska kao stara, ne, stara pesma. Stara pisma. Tako da, to je to. Je li još neku pesmu očekujemo ili sada je posle to? Nove godine. Posle nove godine. Hoćeš isto ti se umešati? Pa da, isto ja pišem tekst za sebe i sigurno ću to vidjeti sa Akijem da napravimo još neku lepu pesmu. Jelene, hvala lepo što ti bio moj gost. Hvala vam puno. Želim ti puno uspeha sa novom pesmom. Pozdrav se u Batajnici. Hoću. I kada bude nova pesma, dođi mi opet. Hoću. Hvala lepo. Hvala i vama, prijatno. Nisi me videla od rođenja, samo si rekla doviđenja ocu mom i otišla u drugi dom. Ja neću reći da kriva ti si, možda se s ocem slagala nisi. Ne pitam ja, možda je bolje što si s drugim otišla. Bila si hrabra, snagu si smogla, ali samo reci kako si mogla da me ne vidiš, bar ponekad. Bila si hrabra, snagu si smogla, ali samo reci kako si mogla da me ne vidiš, bar ponekad. Thank you.
svojoj sobi sedim sam. Da li je noć ili neki novi dan? Novi početak, novi kraj. O Bože, reci mi samo da znam da nisam sam. Stara pisma pocepana, naša ljubav izigrana, posle svega što smo prošli mi. Zar je bilo tako teško da mi kažeš da si s njim i da me više ne voli? Stara pisma pocepana, naša ljubav izigrana, posle svega što smo prošli mi. Zar je bilo tako teško da mi kažeš da si s njim i da me više ne želi? Naravno, jedan veliki pozdrav za sve gledaoce Radio Televizije Stara Pazova od moje malenkosti Milana Mitrovića. Gledate Ritam grada, EPP. Kompjuterizovani perimetar, funkcionalno ispitivanje očnog živca kod glaukoma i drugih oboljenja očnog živca i promjena na mozgu. Specijalistička oftalmološka ordinacija dr. Inđić, Branka Radičevića 12, Stara Pazova. Obavezno zakazivanje na broj 317-369. Salon lepote Mimi, svečane i modne frizure, make-up, tatu, airbrush, solarium, lampe najnovije tehnologije, nega kose botoksom, hidratacija peelingom, korak dalje u tretiranju kose uz Olaplex, japansko istrtavanje obrova, trajna šminka kapaka Yusana, relax masaža. Salon lepote Mimi, salon lepote Mimi. Dobri prijatelji, dobre knjige i vidna savest, to je idealan život, rekao je Mark Twain. Hvala što ste i ove srede bili sa nama, gledajte nas i u novoj 2016. godini, pitajte nas i pratite nas na društvenim mrežama. Hvala za primjedbe, pohvale i sugestije. Nikad ne treba previše misliti na budućnost, ona i onako dolazi prerano. Hvala što ste i ove srede bili sa nama. Doviđenja. Bio je ovo još jedan Ritam grada. Ostanite uz program Radio Televizije Stara Pazova.